Kakva je trenutna situacija? Koliko je do sada upisano dece od onog planiranog broja? Otprilike 2/3 dece se upisalo do sada. Danas i juče, u stvari ove nedelje, gužva velika, jer roditelji prve nedelje, u stvari verovatno zbog primanja plata, nisu mogli do prve nedelje da završe sa tim upisom, tako da očekujemo danas i sutra veći broj roditelja, vaspitači i osoblje koje je angažovano oko upisa, tu smo, znači bit će do 3 sata je upis dece, tako da ja mislim da ćemo sutra da završimo sve. Dakle, dosta je onih koji ovu poslednju nedelju koriste za upis. Da kažemo, šta je potrebno od dokumenta, roditelji pretpostavljam da znaju, ali za one koji evo u ovom poslednjem momentu to rade, šta je potrebno da donesu kako bi obavili proceduru? Od dokumentacije, znači roditelji čija deca već pohađaju vrtić, oni, njima je samo potrebno da izmire dugovanja i da sklope ugovor. Novi roditelji, znači deca koja prvi put pohađaju, donose plaćaju akontaciju od 3.200, a predškolci, deca znači i na celodnevnom i na 4 sata, oni moraju da donesu izvod iz matične knjige rođenih i obrazac iz dispanzera o sistematskom pregledu. Do sada je sve to uredno išlo i obavezno roditelji ličnu kartu moraju svoju da ponesu zbog podataka pri sklapanju ugovora. Da li ste do sada možda nailazili na neke probleme? Nije bilo problema, bilo je samo oko roditelja koji su želeli jedan vrtić, ali zbog velikog broja nisu mogli da, da dobiju taj, ali su dobili najbliži vrtić koji im pripada teritorijalno, tako da većih problema nismo imali. Vi ste na upisu, gužve su velike, da zamolimo roditelje da ipak budu strpljivi. Da, molimo roditelje, znači da danas i sutra budu strpljivi, red na šalteru za plaćanje je veliki, tako da do 3 sata znači mogu da dođu i da završe sve. To je to. Vi ste tamo, primit ćete ih i danas i sutra. I sutra, da. Znači, traje kako treba. Koliko je zadržavanje, da kažem, roditeljima, da ipak opet i u tom pogledu budu strpljivi? Pa oko 15-20 minuta, ja mislim da nije duže. Dakle, očekujete da će sva mesta biti popunjena u ovom roku? Da. Hoće, sigurno. Do sada, otprilike, veći deo je završen. Da, veći deo je završen, ostalo je još malo. I nadamo se da ćemo sutra to sve da završimo.